Danas su na Poljoprivrednom sajmu predstavnici ambasada država članica Evropske unije pripremali jela svojih nacionalnih kuhinja. Tradicionalna jela pripremali su ambasadori Nemačke i Poljske, a zamenica šefa delegacije u Srbiji pokazala je umeće u pravljanju bugarske banice, koja je kod nas poznata kao gibanica. Na paviljonu Evropske unije prava gužva, jer su posetioci mogli da probaju nemačka jela kao što je salata od haringe, kobasice, kolač od jabuka. Danas kuvamo jela iz cele Nemačke. Posetioci mogu da probaju naše tradicionalne bavarske perece, razne vrste tvrdih i krem sireva i sva ona jela koja su karakteristična za Berlin, Frankfurt ili centralnu Nemačku. Poljski ambasador je zajedno sa kuvarom pripremao piroge punjene mesom i pečurkama. Mislim i to je nešto što je važno, da i kuhinja spaja nas, mislim i Poljske i ove zemlje Zapadnog Balkana i centralne istočne Evrope. Imamo mnogo sličnosti i mi imamo sarme, imamo i bečku šniclu, imamo ove gulaše, ali pirogi, to je nešto specijalno što mi pripremimo za vas danas. Danas spremam tradicionalno bugarsko jelo koje je i u Srbiji omiljeno, a to je gibanica. U Bugarskoj mi to zovemo banica. Znam da moje kolege iz Evropske unije svaki dan kuvaju tradicionalna jela iz svojih zemalja, tako da sam odlučila da spremim gibanicu, koja je tradicionalna i u Bugarskoj i u Srbiji. Mogu da kažem da naša dva naroda nemaju samo zajedničko kulturno i versko nasleđe, već smo veoma slični i u gastronomiji, odnosno načinu na koji pripremamo hranu. Sutra će na sajmu nacionalne kuhinje predstaviti Italija i Češka.